Višak. Ja sam ga sve prebao. Počeo unutra i da rup, i da ripa, i da čuka, i da prdi. To je bio Prati naš asistent. Prati pa se da seri na njega. Opala, točak smo čupkačija. Male, tatko će me utepa. Šta si rekao? Tatko će me utepa. Kje se kuva, uhvati šofer šajzu. Thank you.
Zahvalam Zikinu kafadu. Višak. Ja sam ga sve prebao. Počeo unutra i da rup i da ripa i da čuka i da prdi. To je bio prati naš asistent. Mala točačka čopka čija. Mala tatko će me utepa. Šta si rekao? Tatko će me utepa. Kje se kuva, kuka ti šofer šajzu. Tekla ti registracija. Ljudi, samo za naši gledalci. Da kaže! Ne, to ne je za gledanje! Ispod. Sve je sve po sve.